I evo mene ponovo putujem, dragi prijatelji, nalazim se na hitro aerodromu Terminal 2. Gde putujem, vidit ćemo. Tek sam sad stigla, putujem već 2 sata. Znači, od ranog jutra na putu, luna na putu. Velika je gužva, svi putuju, svako negde putuje. Kao da nam je prošla korona. Joj Bože, hvala Bogu da smo prošli sve ono što smo prošli. I da smo izašli u stvari iz toga, da je to prošlo. Strašno. Ne. Caution, you are approaching the end of the conveyor. Bila sam u Irsku, kao što znate, u Dublinu, ali to je bilo samo 4 dana. Ovo je moj prvi dugačak odmor, 2 nedelje, posle dugo vremena, posle mnogo meseci. Zato što od prošle godine, od Mađarske, mislim, u nedelju dana sam bila u Mađarskoj, da. Ali inače, nigde. Tako da ovo je moj prvi odmor i radujem se. Možete da pretpostavite da idem za Srbiju. Znači nisam bila prošle godine, ali bila sam skoro jednu nedelju dana, međutim sad idem ponovo. I evo idem sa Air Srbija, putujem terminal 2 sa Hitro aerodroma u London. Da vam kažem da je Hitro ogroman i da ima 5 terminala, a ovo je samo jedan. Ovo je. I to ništa si ne vidim. To prosto ne može ni da se zamisli koliko je veliko. A ja sam se tek ovde popela. Znači, tek idem odavde. Tamo gde je check-in. Ogromno sve. Prošla sam kontrolu, predala sam kofer, sada idem, evo vidite gde, da nađem koji mi je izlaz. Još nije objavljeno, još je rano, za 20 minuta, znači stigla sam ranije, ali u principu kakva je situacija, mora se stigne ranije. Evo ovde su poznati free shopovi. Ovo je ona tabla o kojoj sam vam pričala, koja je mnogo važna, da nam kaže koji nam je gate ili izlaz, da odemo. Još je rano, nije, ali parfemi, šminka i ostalo je tu. Wow. Beskreno. Šminka. Naravno da mi ništa ne treba. I evo idem da uđem u avion. Jer Srbija nas čeka. Ispred. Ovako izgleda taj tunel za ulazak u avion. Ovo je biznis. Ovo je za... Obično sedite. 12, 11. Evo ga 13. Ah, tu je. Ovo je pretrozor. Sam kupila u free shopu neke poklone za Srbiju.
torbe mora da idu ispod sedišta. Tu ja sedim. Ovo je prozir. Evo ljudi tek dolaze sad. U mene smestilo sam se. I da spavam konačno. Uvijek dođem mrtvo umorna u avion. I uvijek je tako. Možda će avion biti i prazan. Nije bilo mnogo ljudi. Gledajte ove Amerikan kolik je. Ogroman. Koliko točkova ima još? Koliko ovo? Po 4, 3, 6 točka na jedno sve. Iskreno da vam kažem, nekad pomislim kako je uživanje voziti se avionom, a nekad pomislim kako je u stvari strašno voziti se avionom. Prosto čovjek ne mogu, ja ne mogu da se naviknem da čovjek nešto leti, ali o tome najbolje da se ne razmišlja, zato ja spavam. Let traje 3 sata, tako da u Beogradu smo u 5:10. Ako krenemo na vreme, a uvek se krene na vreme. Stavite naslone sedišta, zatvorite stočiće ispred vas, spustite rukohvate rolice ili ispod sedišta ispred vas. Na svim našim letovima pušenje i korišćenje elektronskih cigareta je zabranjeno. I evo ukrcavanje je završeno. Ja sedim sama, vidite, pored mene nema nikoga. Znači, avion nije pun. Ima dosta budnika, ali nije pun jer mnogi ljudi ispred mene i za mene sede sami. Znači, mogla bi ovo da spustim se više da idem da spavam. I ovo je let iz Londona za Beograd. I evo, spremni smo da poletimo. Ovo let iz Londona za Beograd sa Air Srbija. Dame i gospodo, i u slučaju osobe, uzmite prsluk, izvadite iz onoga i izvucite preko glave. Lećemo. I u Londonu je počela kiša da pada. A mi upravo dajemo gas i krećemo. Ovo je nevjerojatno, ovo mrzim najviše kada ovo zuji. Vidite kako napumpava ovo. Drvetom. Slušajte ovo, tutnjavu.
će vidjeti da došli smo do ove crte. I odatle sad treba da se zaleti. Spavala, kada sam se probudila na sedištu, pored mene me čekao čips i ova mala voda.
tako da sam to uzela za uspomenu, ponela sa sobom. I evo stižemo, rekli nam da se pripremimo, stigli smo u Beograd, sa za čas spavala sam sve vreme, tu malo plašica, uvijek mi bude mnogo drago. I evo kako izgleda nebo i oblaci iznad Beograda, sada ćete da vidite spustiću finiše i Beograd. Stigli smo i slećemo, vidjet ćete stvarno jedno uzbudljivo sletanje u Beogradu i nadam se da ćete uživati u ovim predivnim snimcima. Sam prvi put videla i morala sam da snimim, stvarno sam se oduševila, Nikola Tesla na avionu. Ljudi, sletala sam u Beograd, ovde je haos, haotični. Čekaju me njih 10, vidite, sve su to moji. Čekaju me, znači Vilja, prijatelji, Draganče, pričat ćemo mi. A ovo je sve razrušeno, to sam htjela kažem, ceo aerodrom, kao da bomba eksplodirala. Međutim, to se pravi novo, proširuje se, pa se vidimo kako je. Sve je u radovima. Sve je u radovima, vidi. Sve živo. Vidi koja dizalica, čoveče. Pa znaš šta, Vučić ovo stvarno radi. Ljiljo, pa Vučić ovo stvarno radi. Pa radi, radi. Vidi stvarno. Pa ne, vidi svojim očima. Pa slušaj, sve ljudi pričaju. A ne, ne šalim se ozbiljno. Ljudi, ovo je stvarno. Nikad veće radove u životu nisam videla, nego u Srbiji, nego ovdje na autobuskoj stanici kad sam bila prošle godine. Na autobuskoj stanici pretprošle. Tamo je bilo prehaos opšte. Ali mislim, radovi su nenormalni. Evo, sad ću da vidite. Pogledajte vi to. Koji su to radovi? Koje su to zgrade? Koji su to kranovi? Evo, vidite ovdje, sve to. Sve u fazi. Sve u fazi, vidite. Pogledajte. Nema šta, sve radi. Ne znamo gdje je aerodrom odavlja. Ne znamo. Ali eto, došli smo. Da.
Nije. Wow. Znači ovo se hoće kaži za mjesec dana. Pa svuda se u Beogradu nešto radi, čoveč. Mora da je ovaj. Ko imam je to iPhone? Ovo je, to su naši ljubavi stare, a? Da. Ovaj on. Evo da imamo ovo, vidi kako ovo krilo staje ovdje. Vidi. Stari, to po kako tu je, ja vidi, vidi fabrike neki. Ne znam kako da zatvorim ovaj prozor. Ok, hvala. Znači, ljudi stigli smo u Beogradu. Pa nismo se vidjeli, da. Vidi koliko, znači sve imitacija, nije imitacija nego normalna stvar, Evropa dolazi, stiže, da.